Dobar dan i dobrodošli u današnju epizodu. Danas ćemo pričati o gorskom kristalu. On je jedan od najčešće korišćenih kristala u svetu kristaloterapije. Ima sposobnost da energetski poboljša i balansira naše fizičko telo, emocije i duhovni život. Esa svojstva gorskog kristala su ta da on uklanja blokade i podstiče protok energije kroz naše energetski centre, poboljšava jasnoću uma, i pomaže u koncentraciji, smiruje um, smanjuje stres, jača sposobnost manifestovanja i privlačenja dobrih stvari u život, poboljšava kvalitet sna i poboljšava sanjanje lepih snova. E sada, Na koji način možemo upotrebljavati gorski kristal? Možemo ga nositi kao nakit u vidu ogralice, narukvice, minđuša, kako bi uvek bio u kontaktu sa našim telom. Istovremeno može se koristiti kao ukras u prostoriju u vidu kugle ili u vidu kristalne tačke, on prosto pročišćava energiju samog prostora, može se koristiti kao alat za meditaciju, držići ga u ruci ili na čelu e, tokom medi, meditacije, dok se povezujete sa višim nivoima svesti i možete ga koristiti u vidu eliksira dodavanjem gorskog kristala u vodu, pomaže se u poboljšavanju kvaliteta same vode i omogućava vam da pijete vodu punu energije. Ši, s obzirom na široku primjenu i različite načine korišćenja kris, gorske kristali, je jedan od najpopularnijih kristala među praktičarima kristaloterapije. Uh, e sad, što se tiče održavanja, on ne zahte, on zahteva zapravo minimalno održavanje. Ovaj kristal se prirodno čisti i puni pozitivnom energijom kada je izložen suncu ili svetnost ili ako ga ostavite negde napolju. Ipak, ako odlučite da očistite ili napunite gorski kristal energijom, postoje neki savjeti koji vam mogu pomoći u tom procesu. Uh, možete koristiti vodu da biste očistili gorski kristal ukoliko koristite prostorne kristale i držite ga pod mlazom vode 2 do 3 minuta, potom ga pažljivo obrišite ili ostavite samo na papiru da se osuši. A što se tiče punjenja samog gorskog kristala, ako osjećate da je kristal izgubio energiju, možete ga napuniti tako da ga tako što ćete ga ostaviti na sunčevoj svetlosti nekoliko sati. Takođe možete ga držati pored drugih kristala koji ima imaju snažnu energiju ili uh, u u procesu meditacije uh, vizualiziranjem i pozitivnim afirmacijama možete ga puniti pozitivnom energijom. Na koji način ćete čuvati kristal? Najbolji način za čuvanje gorskog kristala je da ga držite na suvo mestu, idealno je na nekom, po, u nekoj posebnoj kutici ili vrećici, kako bi bio zaštećen od prašine i grebanja. Takođe se preporučuje da ga držite dalje od druge kristala kako bi, kako bi se izbegla eventualna oštećenja. Kada radite sa svojim gorskim kristalom, budite svesni svoje energije i redomno ga čistite i punite energijom kako bi dobili maksimum od ovog kristala. E sada, kako meditirati sa gorskim kristalom? Postoji nekoliko načina. Jedan od načina je da držite gorski kristal u ruci. To je jedan od najjednostavnijih načina da se koristi gorski kristal u meditaciji. Kristal će vam pomoći da se povežete sa energijom zemlje i dovedete vaš um u centar pažnje. A, drugi, drugi način je da postavite gorski kristal ispred sebe. Možete ga staviti ispred sebe toko meditacije ili ga staviti nasprem svog trećeg oka i, i, ili krunske čakre kako biste ojačali svoje vizualizacije i meditaciju. A, potom ga možete stavljati na čakre. Ako želite da pročistite i balansirate svoje čakre, možete postaviti gorski kristal direktno na površinu svake čakre toko meditacije. Ovaj postupak može pomoći u uklanjanju bilo kakvih blokada u vašem telu i na taj način uravnotežujete energiju i dovodite svoje energetsko, svoje biće zapravo dovodite do zdravlja. Možete takođe koristiti više gorske kristala kako biste napravili krug oko sebe tokom meditacije. Ovo će pomoći u formiranju jake zaštitne energije koje će vam pomoći u zaštiti od negativnih vibracija i privlačit će ka vama pozitivnu energiju. Uz ove tehnike možete koristiti gorski kristal u kombinaciji sa drugim kristalima, u mirisnim muljima, kako biste pojačali ili poboljšali svoju meditaciju. Bez obzira na to kako ga koristite, go, gorski kristal može pomoći u produbljivanju vaše meditacije i pomaganju u poslazanju stanja mira i ravnoteže. E sada, Kako napraviti eliksir od gorskog kristala? Uh jedan od načina na koji se gorski kristal može koristiti je pravljenje eliksira, to jest vode koja je energizovana kristalom, gorskim kristalom. Evo kako se pravi taj eliksir. Odaberite prvo odgovarajući kristal, kada birete kristal koji će se koristiti u eliksiru, potrebno je da odaberete kristal koji je izrađen od prirodnog neobrađenog kamena i koji je bez oštećenja. Gorski kristal je idealan izbor jer ima svojstva koja pomažu u čišćenju i pročišćavanju. On daje tu jasnoću. Potom, nakon što ste odabrali kristal, pripremite posudu od stakla ili e, kristala ko, koje ćete koristiti za pravljanje eliksira. Može to biti neki bokal, čaša, šta god da vi odlučite što, što mislite da je ok. E, uglavnom, je važno da u tu posudu možete da sipate dovoljno vode. E, Zatim vodu koju koristite, najbolje bolje da koristite flaširanu vodu ili izvorsku vodu, to je idealno. najbolje bi bilo da izbegnete korišćenje vode iz česme jer ona sadrži razne hemikalije. Zatim postavite gorski kristal u posudu s vodom i ostavite ga preko noći da odstoji. Preporučeno vreme jeste između 8 i 12 sati. Nakon što su kristali i voda proželi, prožeti pozitivnom energijom, možete piti eliksir taj tokom dana kako biste osetili njegove blagotvorne efekte. Eliksir može opuštati um, smanjiti stres i anksioznost, pomoću u poboljšanju vida, poboljšati imunološki sistem i poboljšati celokupno zdravlje i dobrobit. E sada jedno od čestih pitanja je kako programirati gorski kristal. Ja ću ovde, sad programiranje gorskog kristala je proces usmeravanja energije kako bi se postigao određeni cilj. To može biti korisno za različite namene kao što je jačanje pozitivne energije, povećanje fokusa, koncentracije ili pročišćavanje prostora. Evo nekoliko koraka koje možete slediti da biste programirali svoj kristal. Prvi korak je se da odlučite sa kojom namerom programirate kristal i može se raditi, recimo možete da odlučite da želite da ojačate kreativnost, povećate samopouzdanje, otklonite negativne energije iz prostora. A pre programiranja gorski kristal mora biti očišćen, upotrebite onu metodu koja vama najviše odgovara, možete ga držati u ruci i usmeriti pozitivnu nameru ili ga staviti u posudu sa soli ili ga ostaviti na sunčevoj svetlosti ili očistiti dimom žalfije. Ukoliko koristite nakit, ja preporučujem neku od suvih tehnika čišćenja, a to je u morskoj soli ili dimom žalfije ili dimom tamjana, Odaberite način koji vama najviše odgovara. Potom obezbedite mirnu okolinu za programiranje svog organskog kristala, pronađite udobno mesto za sedenje, smirite svoje misli i pronađite neki svoj unutrašnji mir. O zatim uzmite svoj gorski kristal u ruku i snažno usmerite svoju nameru. Vizualizujte energiju kako se prenosi iz vašeg uma i ulazi u kristal. Usresredite energiju i stvorite jasnu sliku onoga što želite da postignete. I kada osetite da je namera usmerena u kristal, završite proces. A, zahvalite se tvo, svom gorskom kristalu i zadržite te pozitivne misle i emocije. Programiranje gorskog kristala može biti korisno za poboljšanje različitih aspekata života. Praćenje ovog procesa će vam pomoći da ostvarite svoje namere i ostvarite pozitivne ciljeve u svom životu. I to bi bilo sve za danas. Čujemo se u nekoj sledećoj priči.